Pijace na duvaništu opet je okupilo prodavce, ali ovog puta na novogodišnjem vašaru. Četvrti sajm, od kako je prostor pretvoren u Niško sajmište, privukao je solidan broj izlagača koji prodaju po diskontnim cenama. Ono što smo obećali prošli put već se obistinjuje, već imamo za manje od mesec dana imamo još jedan novogodišnji sajam rasprodaja. Danas su preko 70 izlagača ovde. Meni je veliko zadovoljstvo, grad Niš je stao iza ovakve manifestacije i ovaj lep centar koji ćemo pretvoriti u sajmište, nadam se da će funkcionisati nadalje. Planovi JKP tržnice su da Niško sajmište zaživi i počne da prihoduje. Popularizaciju mesta direktor Radovan Milojević očekuje zajedničkom saradnjom sa sajmovima u Srbiji i Bugarskoj. Moji su planovi da potpišemo ugovore o posredničkoj saradnji sa Vele sajmom u Beogradu, u Novom Sadu i sa Plovdivskim sajmom, tako da sajamska događanja koja su već organizovana, tradicionalna, decenijska, budu ovde kao mini sajmovi i da se već gotova priča. Tako da tu štedimo jedno vreme, nama bi trebalo možda nekoliko godina da dođemo u to poziciju. Tako, znači, ponavljam, ono što je dogovoreno za iduću godinu za održavanje u hali Čajer, sem sajma automobila, biće prebačeno ovde u saradnji, znači, hale Čajer i tržnice. Na 70-ak tezgi i štandova posetiocima se nudi garderoba, kozmetika, ručni rad, biljni proizvodi, dok ukrasa ima nešto manje. Zakup prostora na novogodišnjem vašaru košta 2000 dinara za 10 dana. Znate šta, svi su očekivali prodaju na ulici. I verovatno su svi prodavci koji imaju još takvu robu na ulici, na pijaci, jer očigledno je da smo izgubili naviku da pazarimo u zatvorenom prostoru. Kako ide prodaj ovog prvog dana? Pa dobro. Šta prodaje? Mi ukrase, vam ima igračke, trenerice, svašta. Deči program uglavnom ima više za decu. I evo sad građani, kako kupuju, pitaju, kako su cene? Pa cene su solidne sad, kako ko. Niško sajmište ponovo će okupiti izlagače na Badnji dan, kada će se održati jednodnevni sajam slavskog kolača. U februaru okupit će se građevinari, dok će u aprilu biti održan sajam stripova, najavio je Milojević.